Iza nas je najintenzivniji talas COVID-19 od početka pandemije, kaže dr. Pavlović i dodaje da je oboren rekord po broju obolelih. Po nekim našim procenama, o ovom talasu je sada ogroman broj ljudi, naših građana, je preležalo COVID, što sa blagim simptomima, što bez simptoma, naročito oni koji su vakcinisani, oni su najčešće prošli bez simptoma ili sa blagim simptomima. I procena je da je negde više od četvrtine svih naših građana sada u ovih dva meseca da je imalo koronu. Znači, to je jedan ogroman procenat i došlo do masovnog prokužavanja. Tako da možemo u nekom narednom periodu, nekih narednih mesec, dva, da budemo, da kažem, malo relativno mirni zbog tog prokužavanja. Nažalost, taj prirodni imunitet je prilično kratkotrajan, nekih 2-3 meseca nas štiti. Ovaj relativno miran period treba iskoristiti za imunizaciju, jer je mali procenat vakcinisanih u Kruševcu, naglašava direktor zavoda. Prema njegovim rečima treba obavezno primiti 3 doze, jer samo u tom slučaju dolazi do zaštite od koronavirusa. Studije su pokazale posle 2 doze da posle 5 meseci od druge doze pada imunitet na samo 10%, pada zaštita od te vakcine. Tako da možemo računati samo one ljude koji su vakcinisani sa 3 doze, i ako gledamo na celokupno stanovništvo, jer vidimo i u ovom talasu sada i u prethodnom talasu, najviši generator ove bolesti i širenja korone jesu upravo mladi. Ako posmatramo tako, procenat vakcinisanih kod nas je 20% i nešto. Znači, oni koji su sa 3 doze i koji i na celokupno stanovništvo. Bez obzira na ukidanje mera, dr. Pavlović apelovao je na sve sugrađane da se pridržavaju mera prevencije i da koriste maske u zatvorenom prostoru, posebno ako spadaju u rizične grupe pacijenata.